Evo, Nado, ja nemam ovog jutra i danas opremu za trčanje, ali uskoro nam se pridružuje naš vežbač za rubriku Bez izgovora trči kad je ovako divno, romantično vreme za trčanje u Beogradu, sneg, idila, na reci smo 25. maj, pa Ćao. Svaka čast! Jel trčite stalno bez izgovora? Nema izgovora. Onda skinem da se vidim. Ovo što je ovako vreme je lepše.